Po sveci zemlje i sveta ponovo smo u studiju Jutra Plus. Dobro jutro svima onima koji su se tek sad probudili, a evo mi ćemo da najavimo i našu sljedeću gošću. Upravo tako, sa nama u studiju Danijela Stajković je rukovodilac prihvatilišta za decu i omladinu u Beogradu. Dobro jutro, Danijela, dobro nam došli. Dobro jutro. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Dobro, evo, malo da pričamo naravno o deci. Hladno je vreme, šta se dešava kod vas u prihvatilištu? Pričali smo i skoro, da, i bili ste nam skoro gost, pričali smo svema, ali imamo neke nove informacije. Stanje je naravno isto u tom nekom smislu da postoji povećan broj dece u prihvatilištu, uvek je njih preko 20 u jednom jako malom prostoru, ali naravno mi smo proslavili sve praznike i novogodišnje i božićne koje još uvek slavimo, tako da prosto jedan ritam koji mi nekako uspevamo sa decom da postignemo još uvek traje. Da li ste za vreme ovih praznika imali povećan broj dece koje je tražio u vašem prihvatilištu, da kažemo, neku toplinu možda doma koji nemaju? Ništa specijalno u tom nekom smislu da mi imamo oscilaciju u prihvatu dece. Deca jednostavno znaju gde postoji mesto na kome mogu da pronađu od odeće, hrane, do utočišta, naravno i do nekog saveta i konkretne pomoći ako se tiče smeštaja, sklanjanja iz nekih rizičnih situacija i sve ono što je deci naravno neophodno za njihov normalan rast i razvoj. Da, kako se proslavlja Novu godinu kod vas? Ste imali neke posebne akcije? Ove godine smo imali tu sreću s obzirom da je bila akcija u toku prikupljanja sredstava za zimu, odeće, obuće, sredstava za higijenu, novogodišnjih paketića, da nas obiđe veliki broj kompanija, sugrađana, fondacija i ljudi jednostavno dobre volje koji su nam ulepšali novogodišnje praznike, tako da u ovom trenutku prihvatilište je stvarno puno sa svim onim što je neophodno za decu. Da, mi se nadamo da je vaše gostovanje prošli put kod nas u emisiji imalo nekog odjeka. Naravno, to je jako važno. S obzirom da ljudi još uvek ne znaju da naprave razliku, jer sistem socijalne zaštite jeste jedan kompleksan sistem u kome trebate da napravite razliku između institucija za privremeni smeštaj dece. To je prosto jedna mreža institucija. Prihvatilište je institucija za privremeni smeštaj dece, za hitno i urgentno zbrinjavanje dece, hitne intervencije, što na terenu, što u instituciji. Tako da jako je važno da nas medijski ljudi prate i da svako dete i svaki član ovog društva zna gde može da skloni dete u trenutku kada se nađe u rizičnoj situaciji. Koji su najveći problemi sa kojima se suočavate u prihvatilištu da recimo mogu grad ili država ili pojedinci da vam pomognu? U ovom trenutku svi mogu da nam pomognu i još jednom se zahvaljujem svima vama koji pratite rad našeg prihvatilišta u tom jednom smislu da je neophodno stvoriti uslove za izmeštanje prihvatilišta iz postojećeg prostora. Znači, mi smo u 250 metara kvadratnih zajedno sa još jednom institucijom, jednom školom u istom dvorištu, a s obzirom na kategorije dece koje zbrinjavamo, prihvatilištu je neophodna zasebna institucija, pravni status i mogućnost da na pravi način funkcioniše. Koliko bi vam sad bilo potrebno prostora? Otprilike nekih 400... Da budete zadovoljni, ali tako? Otprilike minimum nekih 400 kvadrata funkcionalnog prostora gde bi bilo 30 kreveta i gde bi jednostavno prihvatilište radilo po onome zašto je i osnovana. Osnovna delatnost je postojanje mesta na kome će deca u rizičnim situacijama moći da se sklone. Da, ajmo još jedan pa da ponovimo. Dete dođe kod vas, javi se. Koliko se on zadržava u prihvatilištu? To vi procenjujete ili... Ili ostaje onoliko koliko smatra da je potrebno? Prihvatilište funkcioniše kroz dva programa. Program prihvatne stanice, to je kratkotrajno zadržavanje deteta, 3 do 5, najduže 7 dana, a to su vam situacije kada se desi neka nepredviđena životna okolnost koja natera dete da se nađe samo na ulici bez pratnje punoletnog lica ili je neophodno da to bude tranzitna jedna priča u kojoj iz jedne institucije ili iz jedne porodice dete prelazi u drugi oblik zaštite. I program prihvatilište
pratilišta gde na osnovu naše delatnosti, observaciono-dijagnostičkog tretmana koji nudimo, proceni se zajedno sa organom starateljstva najčešće, to je Centar za socijalni rad, da je neophodno da se promeni oblik zaštite ili da se uradi nešto sa porodicom koja se nalazi u određenoj situaciji kada ne može više da funkcioniše na jedan normalan način i da se da detetu malo prostora da odahne, da nađe jedno mirno mesto i da nekako sabere svoje misli i odluči zajedno sa nama i sa svojim organom starateljstva gde bi za njega dalje bilo najbolje da se vrati. Da li je to njegova porodica, da li je to hraniteljska porodica ili nešto od institucija koje mi imamo na raspolaganju. Dakle, pomenuli ste, zgrada je jedna od osnovnih problema, ja bih rekla, kada jeste, je vaša institucija u pitanju. To je sada naš trenutno jedini problem, nedostatak adekvatnog prostora u kome bi sva deca mogla da nađu utočište. Kada to kažem, ne mislim samo da prespavaju i da nekako se zbrinu trenutno u tom trenutku, već je važno da postoji jedan kompleks u kome vi možete da radite i da pružite detetu u tom tretmanu mogućnost da nastavi kasnije da živi i da se razvija normalno i na kraju postane funkcionalni član društva. Da, evo ja bih se nadovezao na vašu posljednju rečenicu. Šta se dešava sa decom koje napune 18 godina? Koja je starosna granica uopšte? Starosna granica smeštaja u prihvatilište je od 7 do 18 godina. Nakon toga deca imaju osnova da se smeštaju u prihvatilište za odrasla lica, ali to naravno nikome nije cilj. Cilj nam je da prosto deca postanu samostalni mladi ljudi koji znaju šta će dalje u svom životu. Nažalost, mislim da ceo sistem i sve ono što imamo od resursa ne nudi mnogo mogućnosti da oni postanu stabilni, zdravi, samostalni mladi ljudi koji znaju šta će, jer prosto imamo vreme u kome i roditelji kada njihova deca napune 18 godina i dalje nemaju samostalne, zrele, mlade ljude koji mogu da nastave dalje. A zamislite dete koje je živelo u traumama, koje je ostavljeno i koje nije imalo jednostavno mogućnost da oseti tu dozu sigurnosti i da postane neko ko kaže da, ja znam kako dalje. Ta deca jednostavno postaju neko ko nije dobar ni za sebe, ni za društvo, ni za okolinu. Zbog toga imamo jednostavno poražavajuće podatke da mnogo mladih ljudi koji su prošli sistem socijalne zaštite i koji vrlo često nas posete u našem prihvatilištu nisu uspeli da se snađu, nalaze se na ulici, pokušavaju, ali... I dalje su, znači, jeste, postoji određen broj mladih ljudi koji nije uspeo da se snađe, koji se oslanjao na sistem mnogo godina unazad i koji je, nažalost, kad se susreo sa životom spolja, postao svestan koliko je to teško i koliko mu je neophodno da i dalje ima pomoć i podršku društva. Možda je dobra ideja, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, da jedan deo država preuzme na sebe u smislu da im pronađe poslove koje oni mogu da rade i da to budu sigurni poslovi. Bilo da je u pitanju spremačica ili domar u nekoj zgradi ili čuvar, ili, znači od nekih poslova za koje nije potrebna neka određena stručna sprema. To postoji u sistemu socijalne zaštite, ali ono što je negde važno, postoje i mladi ljudi koji su kroz svoj život imali ozbiljne životne traume i prosto nisu neko ko se lako uklapa u sistem. To ne znači da ih trebamo odbaciti. Jednostavno moramo malo više da se bavimo njima. Moramo da negde shvatimo da ne mogu svi da prevaziđu odmah i sad i naravno kroz te neke godine životne teškoće, već da moramo da ih osnažujemo i da im dajemo snagu da mogu dalje. Mi imamo par mladih ljudi koji su već 20, 21, 2 godine, koji su sa nama u konstantnom kontaktu, koji imaju svoje uspone i padove, koji dolaze kod nas povremeno kako bi se odmorili, uzeli nešto od sredstava za život i ponovo se vraćaju u svoja lična okruženja.
pronalaze poslove, gube ih, vraćaju se, padaju u razno razne psihičke probleme, ali, kažem, ne smemo odustati ni od jednog mladog čoveka koji je imao tu tragediju, da nekako brinemo o njemu mnogo godina, a da onda mu kažemo ti si sada punoletan i treba da nastaviš dalje sam. Da, dakle, ono što je jako bitno je da vi ostajete prijatelji međusobno i da se oni vraćaju vama bar po neki savjet. Oni se vraćaju za sve. Vraćaju se, nekad osetite da ih je sramota, nekad osetite da nekako, nažalost, su se potvrdile vaše sumnje, jer vi procenite kao stručni ljudi i kažete im, kada budeš izašao, shvatit ćeš šta si u stvari trebao da radiš, da si mnogo više trebao da postaješ samostalan, da učiš da radiš, da negde završiš neki zanat. I to je nešto što je sada budućnost socijalne zaštite, osamostaljivanje, ovo što ste vi rekli, i mogućnost da im se nude razno razni poslovi. Ali mi smo još uvek društvo koje nije potpuno uređeno. Jeste, i koje jednostavno tu etiketu nalepi detetu, dete je bilo to i to, raslo je tamo i tamo, i možda je on lopov, možda on nije dobar čovek, možda. Ali ja kažem, treba probati. To su mladi ljudi koji itekako umeju da pruže mnogo toga. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost. Nadam se da će i ovo vaše gostovanje uroditi plodom, da bar neke od problema prevaziđete u što skorije vreme. Nadamo se i mi. Hvala. I ovoga jutra potpuno neverovatna priča. Koliko je naš mozak nedovoljno istražen i koliko misterije ima u svemu tome, pogledajte u narednom prilogu zanimljivosti iz sveta. Alan Morgan doživio je srčani